Za piće. Da, pa šta nudiš? Pa daj šta hoćeš, daj sokić neki na eksić. Ne znam da sam i kafica ima hladna. Ima, daj kaficu hladnu, to mi se pije, brate, da ne mogu da zaspim noćas. Nego malo si vrti. Ja popio 3-4 kafe danas. 3-4 kafe, a ovo burazeru, pa ti ga cepaš, rasturaš evo ti. Pa ja. Ti ga rasturaš, burazeru, pun gas. Ne mogu spam, brate. Pozdrav za Jerry Tebru, legendu. Pija nešto enđe. Kao, a? Samo pitaš kad se vraćam sutra. Kad se vratiš sutra? Da, zašto mi ne pitaš? Pitam te. Što si planirao da radi za koji sam dođe. Ne te zanima koliko vremena idem. Pa ne mogu da budem bez tebe puno vremena. Reci mi, molim te, znači bio si danas na Buvljaku? I šta skupao na Buvljaku? Ništa, razgledu stvari i to. Pošto sutra ću isto da idem na Novi Buvljak da uzimam stvari i to. Dobro, i? Možda ću i do Avi parka da odem još neke stvarčice da kupim. Da se ja polako meni spremam, brate. Decembar je blizu, bato moj. Ma da, bre, decembar. Posle gužva bude haos. Svi krenu da idu da kupuju nešto ovo ono. Znaš kako će ide da? Amela, hvala. Pozdrav iz Zagreba, pozdrav za Zagreb. Bez Katanca nigde ne ide. Bez Katanca, najpametnije, burazeru, Katanac stavić. Ko što kaže ova Eva Ras, Katanac. Znaš kako kaže? Očuo sam tamo u Eliti da kradu stvari, brate. Šta, prošle godine ukrali mu šorci, jebote. Hvala Enči, hvala Mela. Ukrali mu šorc, kome ukrali šorc? Pa šta, brate, Terza mu ukrao šorci, brate. Majkit. Oni crno-beli, da, to je od Čabija, brate. Oni su, brate, lopovi teški, brate. Šta ima ovako, reci mi neka devojka nešto... Devojka, ko devojka danas, brate, danas sam se posvađao sa devojkom, iskreno ti kažem. Majke ti, brate, što, na Buvljaku nije bilo za nju nešto? Ne to, nego posvađali smo se, brate, drugarica je došla da mi ovde tapka, razumeš, ko sad, pozdrav Jaco. Naravno, Jaca je udata žena i žena došla mi tapka, da me podrži. I ova je krenula, brate, da ljubomoriš i ja je mutirao i čao. Otišla na brate moj. Ništa, brate, zovem te posla, idem malo da pričam sa mojim ovim gledalcima i zovete, brat, posle da odigramo još koju. Ena pročitala poruku u PPP. Nije. Koju? Ma ne znam, ugasio sam ga, samo sam rekao, nije. A baš je dobro sam. Gde ste ljudi, šta radite, kako ste? Peki, kad ćeš u teretanu? Planirao sam od sutra, ali Ena se nešto razbolela, tako da možda budem ja otišao sutra sam bez nje da idem teren malo, da vidim šta se dešava tamo, došao bata. Šalim se. Mora Ena da ozdravi, pa ćemo ići zajedno. Taj tipa tamo od srede, četvrtka moramo da krenemo. Bukvalno sam opao na maks, pogledao, ništa nema više, ništa. Evo, burazeru. Si, brate moj. 150 nas ima, Dajna. Ništa, brate. Si čuo? Pa, brate, jesam, ali nisam teo da pokrećem temu. Ma nema veze, brate, šta briga, ja pričao sam ljudima. Pa da, zato što vidim da mi pišu ovde ljudi neki, a nisam teo da komentarišem iskreno. Ma da, može sad čuti. Ma moramo, čala, brate. Dešava se, brate. Šta da se radi, jevi ga, prvi put mi je, brate. Pa da, pa. Neću više. Kako bilo dalje? Kako vam bilo dalje? Čekaj, Ena, hoće nešto. Htjela sam da kažem, da moj rađan jedan završava u hitno i jedan u policiji. Dobar rođendan, jedan... Ja ovo nikad neću zaboraviti. Ja ovo nikad neću zaboraviti.
Šta je, bro? Šta, kako? Kako? Šta, zaustavio te alkohol? Mo dobro, to je 1.7. Hvala ljudi. 1.7. Au, buraz. Ide dozvola, ide sve u pizdu. Da, čišćenje, burazeru. Da, čišćenje, jebi ga. Fabritsko čišćenje. Ne bi. Hvala Majo, hvala. Ajmo ljudi, tapkamo, idemo. Vikto, bravo za sve ljudi. Idemo svi zajedno. Hoćemo do trojke. Ko prvi do 3? Ko prvi do 3? Ajde. Ajde do 2. Ajde, ko prvi do 2, ajde. Ko prvi 2 pobjede, ljudi. Ajde. I čekaj. Si čuo za ovu prvu situaciju za bolnicu? Sve sam, brate, pa vidio, ali ne znam dalje detalje neke, ali... Moj brat. Jesi čuo ti nešto novo? Ma ne, ništa nisam, ni slušam, pravo ti kažem. Posle svega što se dešavalo, dosta desilo. Brate, ja sam u šoku bio. Ja sam u šoku bio. Pa ja sam te gledao, brate. Jesi ti gledao mene, brate? Ja sam gledao u tebe, brate, i rekao, ovaj će da odoli. Ja sam popizdeo. I tačno si to desilo, posle koliko, posle jedno 15-20 minuta ti Ena reguliši, kaže Ena. Pa ne znam šta da kažem, brate. Razumeš? Bukvalno. Kažem, izvini, ali ti nisi normalan, druže. Šta da kažeš? Ćao si, dobro, čao ljudi. Milice, Selma, Maške, ljubite brat. Pozdrav, ljudi, idemo još 2 ruže. Hvala. Kaže mi drugar, jel ti znaš da se... Jel ti znaš da se ja ceo dan smejem tebi za pritvor i sebi se smejem jer sam kao Nepalac. Izgubio sam ceo novčanik, nemam nijedan dokument. Brate, koji smo mi, kaže ko Nepalac. Je bilo, druže, neki pun mesec je lupio, boga mi. Jebote. Neverovatno, ljudi, sve nam je puta 3 ekipa, ajmo svi zajedno. Hvala, ljudi, idemo, tapkamo. Idemo svi zajedno 20 sekundi ekipo, pobeđujemo Peju, idemo na 2-0 i doviđenja. Je to za ljude, pa jeste, ceco. Kako je bilo kod Bata Lakija, pa bilo super, ljudi, brate. Ti nam rekao idemo na Bata Lakije, mi otišli, a ti nisi došao. Ja sam vas razumeo da vi nećete nigde dalje, ja sam totalno, brate, odlepio. Majke. Života mi. Odlepio, on je mislio da mi nećemo nigde da idemo i zato nije nišao da. Ja zato krenuo kući, ja vas razumeo kao nećemo nigde kao. Ti si nam rekao idem da se pozdravim s nekim društvom, bla i idemo. Da. I otišao buraz i voda si još dole, cirko, brate i... Da, brate, totalni prebac. Pa dobro, ajde, valja, brate. Jebik, nisam pio neko vreme, znaš. Ti si bio prvi put ovamo, pa ja sam bio drugi, treći put, brate. Da, a lepo. To nije loše, brate, okej. Možemo da idemo, brate, Može. i ovako. Može i kad nije rođendan, brate. Realno, brate, šta? Ljudi, imamo čekić, nemamo mi ništa, samo smo čekić bacili. Dobro, 1-0 za nas, ako ne snajpuju nešto sad ludački. Bravo, ekipo. 1-0 za marketing, ljudi, bravo, marketing, ajmo, idemo, sad moramo da dobijemo. Alo? Čekaj da vidimo, da li smo dobili neku... Pozdravi brzo poravak, pozdravi... Bravo, i Bihinebi za rukavicu. Ena gleda seriju, malo je bolesna, izvinite na situaciji. Mark je malo u svom fazonu, Ne znam. Jesam, dobio sam. Tapkajte to, Alfa Sistem, ako hoćete nekretnine neke da kupite, Alfa Sistem je tu za vas. Moj brat Vujke, najbolji drugar, prodaje stanove povoljne, sve povoljno. Ljudi, moj najbolji drugar prodaje stanove, da znate, u Pančevu sve. Tako da kogod hoće, povoljno javite se. Dao ću burac, hvala na to. Ulaže se sad kad je najpametnije. Hvala ljudi, ajmo, tapkamo, idemo lagano. Aj, live, okej, posle ćemo... Ma da, bre, katastrofa. Ljudi, sve prvo nam je puta 3. Ljudi, ajmo da povedemo malo. Ajmo na 2-0. Da se odvojimo, jebo me ovaj TikTok. Kaže moj brat. Da li snimaš neke klipove, brate? A? Snimaš neke klipove?
Ma slab, ali trebao bi da se aktiviram i za klipove na TikToku. Ali slab, ali bit će. Brate, ja sam umro sad od smeha ovo što si ti meni napisao, kunem ti se. Boga mi, ti nisi normalan, brate, mi nismo normalni, ja ne znam šta je. Hvala, veri tebra. Ajmo ljudi, tapkamo, idemo, 1-0 za Marketa, mora dobijemo Marketa. Idemo na 2-0 ekipo sad kad nam otvori puta 3 tajna pošaljem kavicu. Ajmo. Silvio, hvala ljudi, hvala Esma. Bit 2 posle. Tajna, si tu? Au, 8 ruža nam traži. Pija car, Siniša, pozdrav za tebe. Ajde vidimo koliko nas je ljudi. Idemo Mija, Mimić, idemo ljudi, ajmo. 2, 3, 4, 5, Esma, bravo, 6, 4, ajmo još 7, još jedna, bravo. Marković, hvala ljudi, hvala Esma. Bravo, Noblice. Hvala, idemo.